Pitaju me zašto već neko vreme nisam snimala, da li sam odustala od ove svoje priče, šta bih mogla novo da ponudim svojim pratiocima i onima koji me slušaju. Da, neko vreme nisam snimala, čovek se možda ne umori, ali ima drugih obaveza kojima se bavi, no da li moramo stalno da nagvažamo ovaj svet, da li moramo stalno da nudimo sadržaje, ne bismo li bili primećeni, vidljivi, ne bi li neko bio tu sa nama i ne bi zaboravio na nas? Da li stvarno moramo da održavamo kontinuitet vidljivosti u javnom prostoru kako bismo se domogli nekog valjanog cilja koji kaže da, uspeo si, da, dobro si uradila to što si planirala, da, evo ti kruna, stavit ćemo ti na glavu i ti si neko ko trijumfuje. Da li nam je to u stvari potrebno? Toliko je sadržaja na društvenim mrežama da bi čoveku bilo potrebno nekoliko života da sve to izlista, pročita, gleda, da vidi i da nešto iz toga nauči. Prema tome ja ne mislim da ono što ja govorim i što vam nudim jeste naročito novo i drugačije. To je više moj krik nego što tražim od vas da me u tome sledite. I ovo je moja potreba da iz okvira koji su mi do sad možda bili nametnuti ili sam ih sama birala iskoračim, ne bih li sa svetom podelila ono što smatram važnim i ono što je meni dragoceno. Prema tome, zašto ne snimam neko vreme? Zato što nisam stizala, nemam vremena, ne mislim da je najvažnije na svetu snimati, ali voditi dijalog, biti upravljen prema tome, odnosno truditi se da možda iz onog udobnog iskoračimo, to je nešto što je za nas lično veoma važno i ja se zbog toga neću zaustaviti. A da li ću održavati kontinuitet koji diktiraju društvene mreže i virtualni svet? Možda ne, jer sam kušajući taj svet shvatila da je zamka da ukoliko neprekidno nešto snimate, vi jeste ljudima na dohvat ruke i oni znaju šta će sa vama, a koliko se neko vreme povučete, onda ih zbunjujete svojom neprisutnošću. Prema tome ja ću onako kako mi je milo i drago, kako mislim da treba, tek onda kad nešto želim da podelim sa vama, a vi ćete biti tu ili nećete biti, to sasvim ostavljam vama.